idi sine, doći vamo, idi. Sine. Evo majka. Dođi vamo, nešto pita majka. Kaži majka. Je li kupila svoj telefon? Samsung. Samsung? Pa kako da upavljam telefon majka? Kako sam to dugme? I šta, sad kako ključim kameru? Evo tu. Jupa, kako je uža? Da ti imamo. Ja je uža. Sve vam te bilo. Veš u sobu, da te ima neko da ikad pogada, nikad. Veš u sobu, odmah, kažu ćeš dobit. Vidjet ćeš ti. Ja je uža, sve vam te bilo. Isti. Imamo. Ja. Veš u sobu. Ja je uža.